Smatram da je biobašta osnovni čin borbe za sebe, svoju porodicu i za prirodu. I biobašta je osnovna ćelija ekosistema i ekološkog postupanja. Imate jako mnogo tekstova koji vam govore o tome zašto je baštovanstvo lekovito za vaše lično zdravlje, za zdravlje vaše porodice, zašto je baštovanstvo ona tačka gde imate kontrolu nad onim šta jedete, što je osnov zdravlja. Ali ima jako malo tekstova koji govore o tome zašto baštovani zapravo odustaju usred sezone. Kada u okruženju čujem da je neko od baštovana odustao, okruženje o njemu odmah govori na sledeći način. On je lenj ili ona lenja. Pa hajde da vidimo da li se ovde zapravo radi o lenjosti ili o nečem sasvim drugom. Kao mentor koji vodi veliku grupu ljudi, to je 1250 baštovana, neko je na kolektivnom, neko je na individualnom programu, vodim preko 4300 konsultacija na godišnjem nivou i odgovorno tvrdim da ovde ljudi ne odustaju zato što su lenji. Jer hajde da uzmemo u obzir jednu prosečnu osobu, da pričamo konkretno, dakle da naslikamo pred sobom jednu prosečnu osobu, recimo zaposlena majka koja ima malu decu. Kakav je njen radni dan? Da li ona odustaje zato što je lenja ili odustaje iz nekih sasvim drugačijih razloga? Jer ja sam bila osoba koja kada je ušla u ovu baštu jeste bila na ivici da odustane. Kada sam pokrenula ovako veliku baštu, prvih dana kada su počele da niču moje biljke, kada sam pozvala moje okruženje da mi pokaže kako izgledaju te biljke, šta sam ja to zapravo posla, ja sam bila početnik. Njihova reakcija nije bila motivirajuća. Njihova reakcija naprotiv bila sasvim suprotna. Oni su mu govorili, pa da, ti si sad to posejala, vidjet ćeš kad to bude potrebno da se kopa, ti ćeš tu odustati jer ti nećeš uspeti da okopavaš ovoliku baštu. Vidite, ja sam prevarila i njih i sistem. Ja uzgajam bez kopanja i sa takvom lakoćom berem ogromnu količinu hrane koja može da nahrani čitavo selo. I to sa male površine. Ako se vratimo na početak moje rečenice gde sam rekla da je biobašta osnovna ćelija ekosistema i da je biobašta jedina borba, jedini čin borbe za sebe, svoju porodicu i za prirodu, onda morate da znate da se kompletan naš tim i tekako bavi fenomenom odustajanja i zbog toga smo za sve vas organizovali jedan kviz. Mnogi baštovani su popunili taj kviz i rezultati se mene nimalo nisu iznenadili. Zapravo, rezultat ne govori da baštovani odustaju zato što su lenji, jer to nije razlog. Rezultat govori da baštovani odustaju zato što se boje neuspeha, zatim nemaju dovoljno znanja i ono što je najvažnije, nemaju dovoljno vremena i nemaju jasan plan šta treba da rade onda kada dođu u baštu. Što znači da nemaju jasan fokus. Kompletan taj put sam ja prošla i ja bih sada voljela da svi vi vidite kakav je bio put mog baštovanstva od tačke 1 koja se zove jaka volja da imam baštu do tačke 10 koja se zove kreirala sam baštu po svojoj meri u humanim vrednostima, u zonama koja prati moje lične potrebe i koja me oslobađa frustracija. Ovo je moja faza 1 i vaša početnička faza. Jaka želja, jaka volja, želim svoju baštu i želim da postanem baštovan. Moja faza 2, ali i vaša, jak entuzijazam, kupujem puno semena, sejem svoju presadu, jako sam vesela, naročito zato što moje biljke već počinju da niču. Faza 3, postala sam svesna da mnogo toga ne znam, mnogo informacija, ne znam odakle da počnem i to je na neki način vraćanje u realnost. U fazi 4 već pravim greške, to me frustrira, ne znam odakle da počnem da saniram te greške. Faza 5, nemam dovoljno vremena da ispravim greške, nemam dovoljno vremena da negujem biljke, nemam dovoljno vremena da se borim sa predatorima. Označeno vam je ovde nemam vremena, nemam vremena, nemam vremena. Počelo je da me hvata panika jer sam postala svesna da nemam vremena za tako veliku baštu. Faza 6. Bašta izaziva konflikt u meni. Preskočit ću ovaj deo sezone. Odustajem od bašte. Bašta nije za mene i u principu je faza 6 ono gde većina baštovana odustane. Ali ne ja. Mene je spopao neki jak inat i ja sam odmah prešla na fazu
7. U fazi 7 pomirila sam se sa gubicima i postala svesna koliko je važno da izdržim, da ne odustanem. I počela sam da se fokusiram na ono što još uvek mogu da postignem. U fazi 8 počinjem da učim, odvajam vreme za istraživanje i shvatam da će najbolji proizvod u ovoj sezoni da mi bude vlastito iskustvo. U fazi 9 odlučujem da budem strpljiva, uporna, da posmatram, nađem fokus na ono što je meni lično potrebno, ono što je moja mera. A moja mera jeste motivaciona biobašta. Moja mera jesu zone, rad u koracima, dinamika koja me obezbeđuje da sa manjeg prostora berem veliku količinu hrane. Na taj način štedim vreme i štedim svoje živce. I kada sam došla do faze 10, ja znam da nikada neću odustati. Da bih došla od faze 1 do faze 10, meni su bile potrebne 4 godine intenzivnog rada na sebi i na svojoj bašti. Da sam tada imala projekat motivacione biobašte, da je motivaciona biobašta uopšte postojala, ja bih skratila sebi put i direktno bih iz faze 1 prešla u fazu 10. Na taj način ne bih samo skratila put, već bih sprečila da dođem do faze 6, kao što je konflikt u meni i odustajanje. Mene je sprečilo da odustanem samo jak inat i volja da izdržim i da pokažem svetu da je moguće biološkim metodama boriti se za prirodu i proizvesti ogromnu količinu hrane. Da baštovanstvo ne mora da bude velika muka, ne mora da bude naporno, ne morate da imate ogromnu površinu da biste hranili svoju porodicu, već je sve u organizaciji. I tako su nastale i zone. A sada ću da odbranim sve vas o kojima govore odustajete zato što ste lenji. Pa ću se vratiti na onu našu majku iz početka priče koja je zauzeta, zaposlena i ima malu decu. Dakle, kakav je njen radni dan? Jer ja radim s ljudima i znam kakav je radni dan jedne prosečne majke. Ona se ujutru sprema se za posao, mora na poslu da izgleda uredno, jel? A doručak, decu razvozi škola, vrtići, nakon toga na poslu mora da bude fokusirana, kada se vrati vraća decu nazad, ona ili njen suprug. Nakon toga kuva, sprema, radi kućne poslove i sada do kraja dana ona je već premorena. Dakle, ta naša prosečna majka je premorena. I sada mi vi recite da li je ona lenja ili realno ona ne zna gde da smesti jednu veliku baštu koja će hraniti njenu porodicu. Ono što je najveći problem te naše prosečne majke jeste što ne zna da i sa malog prostora može da hrani svoju porodicu i da taj prostor može da bude koncipiran tako da je u njenim humanim vrednostima, da prati njen tempo i jednostavno ne mora da ga postavi odjednom. Radi ga korak po korak, tako da kompletna bašta bude uživanje. Osim što ta naša prosečna majka nema vremena za veliku baštu, ona nema puno vremena ni da istražuje, ali može da naiđe na nekakvim kanalima i na nas gdje vidi da se u ovakvim sistemima može proizvesti velika količina hrane sa malih prostora. Ti sistemi su vrlo složeni. Svaka ova gredica je mikrokosmos za sebe. Nijedna biljka nije slučajno stavljena. I tu dolazimo do tačke neznanja. Ne možete tek da nabacate biljke da iskombinujete, zato što je jako važno da poznajete dužinu vegetacije, afinitet rasta, plodored i alelohemikalije, dakle kumstvo ili sestrinstvo biljaka. Pa tako ne možete da posadite kupus i pored njega peršun, jer kupus ima širok afinitet rasta, a peršun je dvogodišnja biljka. Kupus će poklopiti peršun, ali zato možete brokulu da kombinujete sa peršunom. Takođe ne možete daliju da stavite svuda, možete staviti uz paprike, suncokret je besmislen uz kupus. Neven je neophodno staviti uz mahunarke. To nije tek nabacan sistem koji može vizualno lepo da izgleda. To je sistem koji mora da funkcioniše i zato se zovu integralni sistemi. Da bi se ovo postiglo, potrebno je pogledati jako mnogo lekcija i jako mnogo epizoda. I tu dolazimo do situacije u kojoj postoji ideja kako se s lakoćom može uzgajati, ali nemanje vremena za istraživanje. Ja sam tu fazu prošla onda kad sam došla do faze 7. Upravo zbog svih mojih faza rasta nastala je ona faza 10, a to je motivaciona biobašta koja ima humane vrednosti. Ona prati moj tempo, prati moje potrebe, postavlja se u koracima. Ja želim da sada samo vidite kompletnu zimsku baštu koja ima 36 permamodela i ima 2 komore. Ona je trenutno puna hrane.
Svaki permamodel postavljam korak po korak. Ja sam napravila sistem u kome je baštovanstvo uživanje, a ne frustracija. A možete da vidite koliko zapravo hrane već sada ima u ovoj zimskoj bašti. Dakle, sama motivaciona bio bašta se postavlja u zonama. Vi ne morate da imate veliku zonu. Mi smo kreirali novi program, u pitanju je gotov projekat motivacione bio bašte za kontinent i nadmorsku visinu do 600 metara kvadratnih. Upravo je to projekat jedne zonirane bašte koji vas vodi kroz postavku u koracima. Prvo sada, svako onaj ko kupi taj proizvod, počinje sa 3 permamodela. Ta 3 permamodela su urađena tako da možete u direktnoj setvi da radite, dakle ako nemate sadnice, vi ćete raditi direktnu setvu i to je vaša kasno jesenja i ozima sadnja. Na istim gredicama je urađena smena kulture koja vas vodi u rano prolećnu zonu. Do kraja godine vam trebaju samo 6 permamodela za rano prolećnu zonu, uključujući i ta 3 koja ste već postavili. I vi ste spremni. Vama više ništa nije potrebno da postavljate od velike bašte koja ima 100 kvadrata do aprila 2026. godine. Taj projekat takođe vodi vas u postavku do maja 2027. godine, a hrani vas do decembra 2027. godine. To je ono što čitate u projektu. Uz taj projekat postoji snimljen mentor, a to sam ja i ja vas kao vaš lični mentor, kao da se na individualnom programu vodim korak po korak u postavku bašte. Smatram da je to revolucionarni izum koji je meni pomogao da ostanem u baštovanstvu. Ja sam pronašla kreativnost u svemu tome, kreativnost u stvaranju, kreativnost u tom odmoru. Zapravo, baštovanstvo koje u humanim vrednostima mi pomaže da ostanem u samom baštovanstvu. Najvažnije od svega je što će novi program svima vama da bude dostupan od danas, 1. oktobra, do 5. novembra. Biće dostupan samo 35 dana, nakon toga se ponuda zatvara i neće biti otvorena više nikad. Vraćam se na onu prvu rečenicu da je baštovanstvo jedini čin borbe za prirodu. Zbog toga je kompletan ovaj projekat dostupan i vama, zbog toga će motivaciona bio bašta biti dostupna svim domaćinstvima, iako je premium proizvod, bit će dostupan po nižoj ceni. Dakle, neće imati premium cenu. Pogledajte kolika je ta zimska zona i ona mene nijednom nije namučila. Verujte mi da je svaka ova gredica bila pravo uživanje. Imam još 30% gredica da konvertujem u okviru zimske zone, jer to je sve deo serijala Zimska bašta. Ja sam ulazila i u koracima postavljala sve ovo, jedno po jedno. Jer ako baštovanstvo nije uživanje, ako je frustracija, onda ujedno i nije lekovito. I zato je motivaciona bio bašta ključ ne samo revitalizacije vašeg zdravlja, a zdravlja vaše porodice, već je ključ revitalizacije prirode. Jer od vas zavisi kako ćemo sačuvati samu prirodu. Ovakva motivaciona bio bašta je postavljena u mnogo bašti širom sveta. Dakle, ja sam preko 1000 projekata odradila i to u različitim klimatskim zonama i to je pomoglo ljudima da hrane svoje porodice, da ostanu u okviru baštovanstva i da ne odustanu. Ali u ovoj sezoni smo došli do jedne linije u kojoj ja ne mogu do kraja godine više da primim baštovane na individualni program, odnosno ne mogu više da radim individualne projekte za baštovane, jer smo puni. Naša platforma ima 1250 baštovana. S obzirom da sam ja jedna, ja ne mogu da radim sa onolikim brojem baštovana koliko bi zapravo motivaciona bio bašta i trebala da se postavi, jer će na taj način da im pomogne u životu, da im pomogne da ostanu u fokusu. Ja zaista mislim da je ovo revolucionarni izum koji će da vam održi fokus i da vam pomogne da ostanete u liniji baštovanstva. Jedini način da pomognem ljudima je bio da se na neki način dupliram i tako je nastala ideja za novi program, zapravo školski primer projekta motivacione bio bašte za 100 kvadrata nadmorske visine do 600 metara. Uz taj projekat na papiru snimljen je kompletan individualni program, odnosno snimljen je mentor, to jest ja, koji vas
kao da je s vama u bašti, vodi korak po korak uz postavku vaše bašte. U mojim rukama se nalazi upravo školski projekat za baštu od 100 kvadrata za kontinent, nadmorska visina do 600 metara. Sastoji se iz 18 analiza u kojima je urađena kompletna smena kultura, tačno vam piše na kojoj poziciji sadite biljke, kog datuma sadite biljke, a kada su u pitanju razmaci, o tome vam govorim kao mentor u vodičima. Uz ovih 18 analiza, od kojih se 3 postavljaju odmah sada, dakle odmah idete u kasnu jesenju i ozimnu sadnju, imate i 15 parcelizacija i možete izabereti jednu od tih parcelizacija koje su se kod nas pokazale kao najefikasnije. Možete projekat da smanjite, možete da ga uduplate, možete samo da iskoristite elemente ovog projekta i da ih postavite u svojoj bašti. Uglavnom je ovaj projekat brošura za učenje i može se postavljati uz rotaciju zona svake godine u istoj bašti. Ono što ide uz ovaj projekat jesu uputstva, tehničko uputstvo za postavku bašte, gde vas vodim kroz rotaciju zona i postavku same bašte, osnovne elemente kao vaš mentor. Dakle, ovo je snimljen individualni program. Zatim imate tehničko uputstvo za čitanje jedne ovakve analize da biste znali kako u realnim okvirima da je postavite. Uz ovo dobijate i kalendare za čitavu godinu koji jesu naš program, ali i snimljen vodič kroz kalendare gde vas tačno upućujem na to šta vi koji imate projekat zapravo treba da gledate u vašim kalendarima i naravno ono što je najvažnije jesu video konsultacije, vodiči kroz svaku analizu. Pa vam onda analiza 1 sa strane stoji koje biljke orezujete, kako pripremate biljke kod sadnje, dakle svi elementi su uzeti u obzir i do detalja govorim na kojoj poziciji, kada ćete saditi biljke, na koji način, da li grupno, da li pojedinačno, koji razmak, da li ćete postaviti kolektivni tunel ili sadno gnezdo. Dakle, putem novog programa, odnosno gotovog projekta, vi dobijate tačno rešenje. Vi iz tačke 1, o kojoj sam pričala malo pre, direktno prelazite u tačku 10, jer imate sve na jednom mestu. Rešenje za vaše potrebe, za vaše neznanje, za vaš nedostatak vremena. A najvažnija informacija za sve vas, ovaj projekat će biti dostupan samo 35 dana i nakon toga više nikada neće biti postavljen u prodaju. Link za kupovinu se nalazi u komentaru ispred ove epizode, a ograničena dostupnost je zbog toga što radimo isti projekat za primorje, za planine i što imamo jedan tim koji ne može duže od 35 dana da se bavi administracijom prodaje proizvoda.